ljudi, danas otvaramo pekove u FIFA 16. Ovo znači nije onako FIFA 15, FIFA 16, nego ovako ozbiljni pekova. I danas ćemo otvoriti nekih 20 pekova. Eto, za jednu epizodu i 20-30 pekova. 20. Idemo prvi pek. Da je nešto dobro. Depanjor, nije loše. Drugi pek, sranje neki igrač, jako lošan. Treći pek i Meir. Četvrti pek Gigljac. Pek Inform. Lamela Inform može. Sedmi pek, ako se ne varam, da, sedmi pek. Osmi pek. Perin. Deveti pek, šta sad? Deveti pek, super. I deseti pek, pozovemo još 10. Ima 11. Legenda ljudi. I Bekama 12. pek, hajde. Toliko sam se radila kad sam dobio legendu. Opet ode Manjor. 13. pek. Matip. Ama sam 14. pek. I Aubameyang može. Pek za danas. Diego može. Inform ljudi. I čaka novo. 17. pek, ako se ne varam. 17. Bruno. 18. I legenda. 18. pek. 19. I ovo je još jedan pek. Androida i kompanija. I posljednji pek neću ovako neću da gledam. Stranzo. I to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Vidimo se nekoj naravno. Pozdrav.